Jeste ljudovi, dobrodošli još jedan live, hvala puno što ste došli. Danas nastavljamo naš LiveX. Jeste. Malo muziku da promenimo za početak, malo Sea of Thieves da puštamo. Evo nas, braćo, ponovo na vrhu ovog servera, na vrhu ovog sveta. Uvore malo AFK, ovo celo ostrvo mi pozelenilo, by the way. Moramo ovaj deo da izgradimo, malo čudno izgleda ovako. Jeste. Kad će Pokemoni? Do kraja ove nedelje. Jeste. Polazimo sada. Idemo, ne znam, za Novi Sad idemo. Jesse, brate, lijep si nam danas. Jesse. Moram napravimo ove chestove, brate. Ove chestove, znači, izgubio sam ih sve. Ne znam kad sam ih izgubio sve, ali izgubio sam ih sve. Čekaj, siđem ovde. Video sam ovde jednog. Da sakupim ovo, da imam, brate, ne mogu ja bez ovih chestova nikako. Da imam ovde ako sam negde bacio možda, ali izgleda da nisam, izgleda da nemam više ovih đavola. Morat ćemo da ih nabavimo. Tea, Rakun, Daniel, Deni, Davide, Baba Milojka, Milojka, hvala puno za mane. Mogli bi da napravimo ostrvo od ovih deep slate-ova i da to bude ko ostrvo za lavu, braćo. Da imamo vodopad lave. To bi bilo jako. Isto i napravimo ostrvo za, kako se zove, i za kornjače bi bilo isto lijepo, brate, za kornjače. Baba Milojka, hvala puno za 1000 šverc mane, hvala puno i za 500 rakuna. Šta je današnji plan? Da udaramo krivog se u glavu. Karla, hvala puno za 100 mane. Šalim se, braćo. Vidjet ćemo polako, krenemo na sponu, da napravimo kuću u kazinu. Da vidimo da popravimo možda farmu drownda i još razne stvari, ono, usput što nam se dese. Ova muzika je tako epic, brate. Misliće ljudi, brate, da idem da uništim nekoga. E, teo sam da proverim, do kad nam traje karta, beše? E, od 24. Ne, ranije smo napravili. Kad smo napravili, brate, za ove konje, bre, za endermene farmu? Pisao sam ti dok si bio na serveru, ubio sam Skeleton Kinga i dobio sam 64 bottle of enchantinga. Da li možeš zadržati Nele? Možeš. Max Gaming, hvala puno za 100 eliksira, brate, hvala puno za donaciju, Bato. Baba Milojka, hvala puno za manu. Luka, ti si mi omiljeni youtuber koji sam zapratio. Hvala, Bato. Ko nije sabovan, nek se obavezno sabuje, bacite like i bacite manicu, ljudi. Mnogo bi značilo. Šta sam teo da odem da vidim? Čekaj da promenim muziku, brate, misliće ljudi da već kreće rat. Da već smo krenuli da bombardujemo nekoga. Jovane, hvala puno za 500 mane. Mogli bi Enisa, realno. Enisa da bombardujemo, brate. Ja mislim da on i zaslužuje da ga mi bombardujemo. Imamo mi deep slate blokova. No. Imamo malo baš deep slate blokova. U stvari, imamo 2,5 steka deep slate blokova. A to je malo za lava ostrvo, da kažemo. Treba će nam mnogo više. Pa huljice, Mihajlo, Jovane, hvala za mane. Bacite mane da kupimo banane. Čovjek hoće da kupujemo banane, brate. Kako je? Evo, nije loše, brate. Če da odemo ovamo. Da vidimo, znači, imamo problem s ovim ovde sistemom, braćo, za drownde. Pošto ovaj sistem ovamo, ne znamo šta... Opa! Jesse Hooky! Jesse! Hooky Pro Rakun sa sabom od 1 mjesec. Hvala puno Hooky, brate, za subscribe. Dobrodošao u Rakun porodicu nazad. Ajmo brzo jedan spam Rakun emojija za Hookya, za našeg novog saba. Koji je bio stari sab, ali sad je nov sab i to tako ide, tako. Znači da, ovde, kako se zove... Nema drown, vidiš, ovdje treba da idu drown zombie, da idu ovako ovamo gore pa da padaju, pa da budu one hit, ali nema ih, zbog nekog razloga, ne znamo zašto još uvijek, nema drown zombija da se spawnuju uopšte, ej, nema ni jedan, imamo jaje tu, ali ni jedan se nije rodio ovdje, a ovdje gdje smo napravili ovo je bila ona farma, mislim ne ona farma, bilo je ono tamo gdje su se spawnuli drowndi. Tako da ćemo mi možda da produžimo ovo, da napravimo još veće ovim čudom, pa će možda krenuti da se rađaju, pošto, evo ga ovdje se rodio. Ali samo jedan. Ne znamo šta je tu neki bug ili nešto se desilo, pa ne radi baš najbolje ovo.
Da li kasnim? Niko ne kasni, burazeri. Tek je krenuo Livex. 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 Poz Luka, kako si? Evo, nije loše, brate. Nije loše, brapeu, brapo, brapo, brapice. Treba nam voda i znakovi da bi sredili ono tamo da napravimo u fulu da radi. Koliko dobijam novca od 1000 mana? Okej, okay. Od mana se ništa ne dobija, nego se mane koriste da se napune za raketu, da posle možeš da ispališ i kako se zove, da ti rekomenduje, a imam u stvari kofu sa vodom, treba mi znakovi. I da mogu da, da ispališ tu raketu i da te rekomenduje u sistemu, a kako se zove, eliksiri su donacije. I fazon od 100 eliksira, što je negde da kažeš dolar, ja dobijem pola toga. Zato je najbolje uvijek donirati preko PayPala, jer se tu uvijek dobija full donacija. Mislim, izgubiš malo na transakciji, ali ta transakcija ne bude ni 2%, ono. Jesi gladan? Pa nisam još. Kasnije. Nemoj baba još. Nemoj baba. Ne treba još jesti. Što je da imamo? Da ovako do ovde. Treba polijemo vodu. I sad će zombi da dođe do ovamo. Taman ovde da dođe da padne. Ne moram i ja stavim znak, brate. Ko da sam znao šta radim, brate. Ko da sam znao šta radim. E sad, jedna stvar što moramo da uradimo, da napravimo nekako, u stvari morat ćemo skroz od dozdo to da uradimo, da stavimo kelpa ovamo do skroz gore. Sad da vidimo. Nice. Da je da uzemo kelpa i da zasadimo dole, brate. Znači daj ovo da roknemo ovako ovde. Da sakupimo sve ovo, treba će nam za ovaj lift da napravimo da bi voda mogla da gura do gore skroz zomboide. Imaš hakera, kako crnog hakera, brate. Niko ne kasni, braću, te krenuo live. Daj ovo da sakupimo. To tu, to tu, to tu i ovamo. Tražio sam lozinku od Gmaila 2 sata. Braćo, morate da pamtite te stvari. Ako ne možete zapamtiti, obavezno zapišite negde. To mi je najveće kod nas, brate, ljudi zaborave šifru od naloga i onda misle da im neko hakovao profil. A u stvari, šifra samo. U stvari, treba će nam još kelpa, brate, nekih 150 blokova samo u vis je ovo otišlo, brate. Tako da, kelp! Treba nam još kelpa. Ima ovde kelpače. Da onda razbije malo ove kelpače, da se ovde rađaju više ovi mentoli. Ovako ovde da ja izudaram, ovo vidite, samo ovako malo da proradi ruka. Ovako malo da ošamarim ovu travu, malo ovde, malo tamo, Luka kosi, brate, pod vodom. Ne da roknem notifikaciju. Stefan Full TV, hvala puno, brate, za 100 mane, hvala Stefi. Hvala, brapo. I brapo, brapo. Brapo, brapinjo. Pratim te, ali ne mogu da se subam. Tan tan tan! Što je dodate ekonomiju na server, jako je dobar plugin. A ne mogu da se setim što... Jao, nemoj da me lansiraš! Stari! Lansirao me, braću. Ne mogu da se setim što je tačno taj plugin, ali mislim da bi to ono... Da bi mnogo izmenilo. Brate, da mogu sad da se popnem lepo. Da bi mnogo izmenilo Minecraft nekako. Al me lansiralo, brate. Siđ dole ponovo. I sve vreme dok letim ni jedan drown se nije pojavio. Ja ne znam šta je ovo, brate. Čovjek, moram ovo da roknem. Da ne bi me ponovo lansiralo. I da mogu da zasadim kelpača normalno. Viš, sad može kelpača da se zasadi. Skroz do neba. Mogao sam se subat kad si bio... kada si bio napeti dio u streamu. What? Neće, fullovac, hvala puno za 500 mane. Hoćeš igrati najnoviji Yu-Gi-Oh igricu? Igrica je na svakoj mogući platformi, a igrica se zove Yu-Gi-Oh Master Duel. A, verovatno neću. Ja, i kad bi igrao Yu-Gi-Oh, igrao sam u stvari skoro, ali mi je obrisao bio sve moje karte pa me smorio. Yu-Gi-Oh, Power of Chaos, to mi je po meni najbolji Yu-Gi-Oh. Mislim, ja sam i gledao Yu-Gi-Oh do tog momenta, do gledao sam i GX, ali ovo sve preko, ove nove karte, ova nova žrtvovanja, ova nova prizivanja, to je sve meni, brate, previše.
i ne bi znao kako da igram te nove Yu-Gi-Oh čuda. I zato me nekako i mrzi da naučim jer ima hiljadu nekih stvari i onda mi je lakše da skinem samo stari Yu-Gi-Oh i da igram, brate. Ivane Paniću, hvala puno za mane, brate. Hvala za 200 mane. Bacite mancu, braće, i obavezno bacite like na YouTube. Sada testiram ovo. Hoće biti neko suđenje u ovoj sezoni. Možda, brate. Nikad ne znamo. To suđenje se uvijek desi samo od sebe nekako. Čekaj da ja izađem odavde. Valjda zomboidi neće moći na isti način da izađu ko ja. Ok, moramo gore da stavimo i tepih da ne bi izgoreli zombi. Ja se nadam da kad danas prokopamo ovo mesto da će to da se rađaju više zombija, da imamo više zombija. Pošto meni ovo nije jasno gdje. Jesi gledao Južni vetar 2? No. Kad je izašla serija rekao sam, a ok, onda ovo ne mogu da gledam. Jer mi se nije mi se gledalo 10 epizoda Južnog vetra, pa onda da čekam za film i to. Mislim da Južni vetar samo treba bude 3 dela film. Stevke, hvala puno zvesta mane. I sam me nekako mrzio, ja gledam seriju, pa onda film. I znam da neki glumci nisu išto kako se zove, da nisu u filmu ko što su u prvom delu bili. I onda me mrzi da odgledam to. A i cela gas kultura mi nekako se smučila. Ne znam, baš mi nekako smorila ono kad sam vidio koliko forsiraju južni gas, vetar. Neko me smorila jako. Ogjene, hvala puno za 100 mane. Kad ću CF Thieves, nemam pojma. Zato, na primjer, kako se zvao onaj film o onom pevaču našem, ja... Zaboravio sam ime, ali uglavnom... Ne, nije to Ozabre, kako se zove? Kako se zove, brate? Zaboravio sam. Toma, da, kad je Toma izašao, svi su govorili, gledaj Tomu, ja sam bio zvonu, brate, mrzim da gledam Tomu, zato što kad je izašao taj film, svi su krenuli da slušaju one bohemske pesme, svi su kačili na story, a pre toga niko nije slušao Tomu i sad jednom svi ogromni fanovi Tome, ovo je njihova omiljena pesma, svi su bohemci, brate, i zato me jako sporilo i nisam ni hteo da gledam, brate, gledam, brate, what the fuck, otkud sad svi odjednom slušaju Tomu, brate. Stavio sam karpe da ne bi sunce spržilo zombije, zato sam stavio. Za svaki slučaj. Janu, hvala puno za 100 mane, Mihajlo, hvala puno za manu. Okej, to smo tu sagradili. Da, čekaj da im, ako ja imam blata, brate. Da zaposlimo bauštelce, da nam ostrvo završimo. Imamo. Da li neko želi da bauštela? Kokain, hvala puno za 300 mane. Damire, hvala za manicu. Imaš Liron farmu? Imam, eno je tamo. Pekus, eno ga tamo, vidiš sad se sponovo. I golem i trenutno gori. Već bauštelam. A sandvič od juče? Evo, sada dolazi sandvič. Nisam im sandvič juče napravio. Odmah hoće revoluciju. Zixone, hvala puno za 1000 mane, brate. Hvala ba to. Daj da odemo ovamo i da im napravimo po sandwich. Sandwich da napravimo bauštelcima. Koji učer bio je Višekruna, bio je Mr. Vodka, bio je Barakuda. Sandwich moramo napravimo, sandwich. Čujemo, da li imamo sandwich, brate, ovdje. Imamo Višekruna, Mr. Vodka, Barakuda i po 3 leba. Čekaj ovako, da uzem ove leba. Sandwich leba. Sandwich meso. Meso. Evo. Da im odnesemo sandwiche. Tpa, Mr. Vodka. Sandwiche da im odnesemo. Jel voliš K-pop? No. Jer će biti sutra live. Neće biti sutra live, bit će verovatno ljudi live u subotu i u nedelju. I u nedelju ubijamo zmaja, burazeri. Zato obavezno se spremite.
Mislim da ti jedna nota nije dobra. Ovde. Nostigo, hvala puno za 10 eliksira, hvala puno za raciju, Nostigo. Čudno zvuči neko ta nota. Dobar ti ovaj emoji. Hvala. Evo, sandvič. Sandvič. Dali čovjeku sandvič. Nostigo, hvala puno za 10 eliksira, vrate. Mnogo loše zvuči, vrate. To pa barakuda, još jedan sandvič da donesemo ljudima. Ne zmaja, vitera, vitera ubijamo, braćo, vitera ubijamo. Da možemo bikene napravimo, da tučemo ko ludi. Ili svaki dan streamaš? Ne svaki dan, brate. Utorak, sreda, petak, subota, petak i nedelja, obično, ali, ju, brod. Ali pošto neću moći u petak live stream, streamat ćemo subotu i nedelju. Sandwich, sandwich. Čuje, ne mogu se poprem na brod. Kako je on zamislio ovdje da se mi penjamo? A čovjek ima brod. Ovo je drugi čovjek koji ima brod, a ja ko pirat nemam brod, brate. Very nice. Nedelja viter. Neka ja mislim da me ljudi zajebavaju. Jel za premium server? No, ali jeste privatan. Šta je bije to? Beži vre tamo vre paukčino jedna smrdeti noge te. Moj brat je od Noteblokova napravio jednu pesmu na čitavu, zove se Smoke on the Water. Nice. To je dobra pesma. Daj da ostavimo ovo ovdje, sandwich ćemo staviti ovamo, pa ako se pojave ljudi da pokupe sandwich, to će biti dobro. OGG Games, hvala puno zvesta mane, da imamo sada ako mogu da nabedim ljude. Jel treba drt? Ne treba. Ko hoće sada da bauštela, neka dođe nagrada chicken sandwich. Sad ću da ih zakupim sa chicken sandwich bato. Čekaj, septo, Mr. Vodku. Uzeo mi blata ovamo. Ovde blato i rokaj. Moramo da ovde izdužimo naše ostrvo burazeri da možemo ovde da napravimo našu bazu, naše farme, naša čuda, kako se zove, pa ćemo ovo da produžimo trenutno. Da ovdje napravimo kako se zove, kako to dolikuje, da to bude prelijepo. Znači ovako samo da izrokamo ovdje zemlje, braćo. Imamo tu bauštelce sada koji će da grade sa nama. Da ovako ovdje napravimo ovo da bude perfektno. Dobit će dva sandwicha. Jedan sandwich je bio za jučer, braćo. Koliko treba gledati da dobiješ mod, sam da mogu znati da mi je igra tako i kad dobijem mod. Pa brate, mod ne dobijaš ono na određeno vreme, već mora da vidim da si za moda. Nije sad, budi dva sata tu i dobiješ moda. Ne radim ja te fore ko što na ovim ko manjim kanalima rade ljude što ucenjuju. Moraš minimalno sat vremena na svakom streamu da budeš da bi dobio moda. Ili moraš minimalno svaki dan da igraš po sat vremena na ovom serveru da bi ostao na serveru. Sine, do kada je live? Do 11 sati, babo, ali ja mislim da ćeš ti da zaspiš do tada. Ja mislim da ćeš ti za nekih sat vremena da zakucaš, bako. Nema, bre. Zašto ti i Đole ne snimate više zajedno? Sljedeće nedelje... čekaj, imam datum. Sljedeće nedelje, u petak, znači ne ovaj ovdje sad petak, nego onaj tamo petak, Đole i ja igramo Minecraft Burazeri, jedan nenormalno dobar klip sam spremio za vas, zato obavezno se spremite, braćo, za taj petak. A vidit ćemo i Pokemone uskoro, nisam stigao danas da snimim, vidit ću za koji dan da snimim Pokemone i da ih pošaljem editoru, pa da možemo da ih objavljujemo. Hmm.
Kako se dobija white lista? Mora budeš moderator neko vreme, pa onda ako vidim da si dobar moderator, onda možeš da dobiješ white listu. Obično po novoj sezoni dodajemo po dva nova igrača, pa tako. Da je ovo ovdje da izrokamo ovako. Vidite, ovi moji bauštelci. Brzo ćemo mi ovo da završimo, burazeri, napravit ćemo ovdje platformu. I onda ćemo moći možda čak i u sljedećem live-u da napravimo našu kuću, braćo. Ili čak da napravim klip o tome kako pravimo kuću, pošto treba brda, kako se zove, materijala za kuću. Pošto će biti jedna veoma, veoma nice kuća, brate. Da li je editor youtuber? Pa editor je onaj koji ti radi, koji edituje moje klipove. Skoro smo nabavio editora našoga na pijaci. Dobar editor. Malo traži, malo troši. Kako se zove. Stavite ga u sobu da ima Valorant i to je to. Neki kompjuter samo da šljaka Valorant i to je to. Da je ovako ovo da postavimo ovdje. Još malo nam ostalo, braćo. Valjda ćemo imati dovoljno zemlje za sve ovo. Ovdje imamo moju baru lave trenutno, koji tu čuvam, lava. Cogu, brat, hvala puno za 1200 mane, hvala Cogu. Jesi gleda... Jel to ona kuća koju sam ti ja poslao ili neka druga? Oskare, brate, ne znam šta si se zaludeo, brate, rekao sam ti da imam već, kako se zove, da imam već kuću, da sam našao dizajn za kuću. Brate, rekao sam ti 100 puta da ću vidjeti da li ću da koristim tvoje dizajnove. Ne znam zašto me toliko puta pitaš, bato. Bio sam ti rekao da ću vidjeti da ne znam šta ću sve da izgradim i rekao sam da imam dizajn za kuću. Oj, Enise! Nemam blata više. Ali ovdje ljudi postavljaju, zadnji blokovi su postavljeni. Chicken sandwichi, u stvari ovdje ostalo još par blokova. Chicken sandwichi će biti isporučeni na adresu. Čekaj da mi izađemo odavde. Nemo da nas zakopaš! Mister Vodka Jajero jedna! Zakopa nas. Sad ostanite tu. Sad ću ga lopatom u glavu udariti. Sad će jedna lopata da proradi, sine moj. Ostavi čoveka, sram te bilo. Saro, hvala puno za 1000 svinji mane. Mario, hvala puno za 100 mane. E, Kuki, sad ću ja ti dam rakuni roll. Evo ga, rakuni roll postavljen. Sandwich će biti dostavljen. O, hvala za mrčeni se. Najjači fullovac, hvala puno za 100 mane. Dao sam roll. Pavle King, hvala puno za mane. Okej, okay. Idemo po sandwich da napravimo chicken sandwich sada. Bio sam obećao to dva chicken sandwicha moram napravim. Pavle, hvala puno za 1000, za 900 mane u stvari. Da li su se probudili Mile i Mali? Probudio se Mile, ali Mali ne znam da li se probudio i izašao iz onog boksa. Ili, kako se zove... Ili, kako se zove, šta može da se desilo s Malim, da se još nije probudio. Ja se nadam da se barem probudio i da je negdje otišao. Nadam se da je sve u redu s njim. Pokušat ću uskoro da napravim novu kućicu za Mileta i Malog na drugom mestu. Van kuca, da ih kuce ne smetaju. I kako se zove, kad to napravim, onda ću da iskopam to celo mesto gdje je možda spavao Mali i da vidim ako je tu. Jesi vidio Serbu što je zategao u Tesli? A kako se zove... Ja sam... Fun fact, ja sam taj klip odgledao pre svih. Pošto mi je Serba... Danas smo ja i Serba bili na Discordu i bili smo pričali. Namještali smo mu Fortnite. Pošto nešto mu ne radi Fortnite. Zato nije bio igrao Fortnite sa nama ono veče. I kako se zove... Pošto igra Fortnite i nešto mu pukne. Ali uglavnom video sam kako se zove... taj klip ove s Teslom prego što je izašao. Vasil King, Rejčanin, hvala puno za mane. Rejčanin, hvala puno za 60 eliksira, hvala bato. Sam ja? Nisam.
niko ne kasti, braćo, krenuo je LiveX pre nekih 20 minuta. Treba će nam raketica, jer smo low sa raketicama. Prvo sandwich da napravim ljudima. Treba dva sandwicha napravimo, znači imamo sandwich leba, to nam treba. I da uzemo ovo ovde, sandwich chiketina. Ode mi anvil, brate, toliko jaka piletina da mi slomila anvil, brate. Njima samo dajemo najbolje samo meso dajemo našim radnicima. To što je puko anvil od ove piletine, to je ništa. Rejčanin, hvala puno za 60 eliksira, hvala za hot dog. Bum. Rejčanin, brate, hvala ti puno za još 100 eliksira, brate. Hvala puno za korpu punu đoleta. Šta je ovo ovde, brate? Kaki su ovi timeoutovi? Aha, ljudi spa. Nemojte da spamate, braćo, dobit ćete za džabe banove. Hvala, Rejčanin, brate, hvala puno za korpu punu đoleta. TPA. Mala ti creeper farma. Svi znamo, Mr. Vodka, da ti praviš velike creeper farme da kompenzuješ za nešto drugo. Drugo. A sam ga sad rešio, ga reši, ga reši, ga rešio. Full Raku, hvala puno za 60 eliksira. Hvala Bato, Nebojša, hvala puno za 500 mane. Bolje nego raditi ništa. Katastrašno, čekaj, ovdje sam mu sad kupio blata. Evo ti ovo blato, Bato. Drži ovo. Dao sam mu hrane, braćo. Rešio sam ga, reši ga, reši ga, rešio ga, rešio ga. Kud baš i ja i Tornun ovdje zajedno, mi najviše banamo ljude. Katastrašno. Lakše sa Čekićem. Če biti Robloxa ili Brawl Starsa, možda Roblox klipova. Jesse! Sandwich! Postoji samo jedan rol i to je za sabove. LOL! Ono čudno, kako čudno creeper faca. Ima i ovdje svoj skin koji izgleda suspiciously kao Ghost of Skin. Ali nije Ghost of Skin, možda ima creeper na leđima. Ima creeper na leđima, pogodio sam! Haaa, vidi ovo! Kriperčina, Bato! E to, aha, ne, ne, pravi. Mislio sam da pravi gospodin Barakuda ponovo neku građevinu, neke zidove sa vodom. Ali ovo ovde? Planinu celu ruši, šta radi čovjek? Šta radi čovjek? Trovo Kliper, hvala puno za 300 mane. Uroš Rakon, hvala puno za 100 mane. Ja radim domaći, gledam live. Very nice! Okej, dođe da vidiš Iron Farmu. Čekaj. TP Barakuda. Barakude. A, ovo gore je Iron Farma. Ovo. A, ovo je slična kao ona moja, samo malo drugačiji dizajn. Mislim, ona Chonker Farma. Nice. Noice! Samo se... samo mislim da ovdje na spratu ti ne radi. Pošto nema gde da rodi golema. Crva, hvala puno za 100 eliksira, hvala puno za PPMC, Bato, hvala Bato. Mislim da mu ne radi ovdje ovaj gornji deo. Pošto nema gdje da sponuje kako se zove villagere, nije još završena. A. Pošto ovdje gore nema platforma, mora da ima neka platforma da se rađaju ovi golemi. Very good, very nice. Daj napravimo raketice, 1000 raketica. Uništi mu creeper skin sa vatrom i TNT-om. No, neću ga grifam, brate. Treba da je završim. Ajte, lagano samo. S tim poslovima, možda malo ilegalnim. Kad će pixelmoni? Verovatno, ne znam, ako sutra stigne na snimim, pošaljem editoru, možda početkom sljedeće nedelje. Amer, brate, bio sam pričao o tome, bio si i tu, brate, u komentarima kad sam to pričao.
Katalunski, hvala puno za manu. Ja sam malo skrenuo, braću, ja mislim. Black Dragon Malić, hvala puno za manice. Ja mislim da sam ja malo skrenuo mog ostrva, brati. Jedva čekam da napravim kuću, da ne moram više da se zezam s ovim, pošto svaki put, ovo ovdje jeste, svaki put krenem ovako i skrenem negde, brate. Kad će biti neki troll na nekim igračima? Pa skoro smo napravili osvetu i veliki, možda se kaže, troll na gospodina Ghosta, kako se zove. Pa ćemo vidjeti na Enisa sljedećeg da napravimo troll i osvetu, pošto on je sljedeći na listi. Mihajlo, hvala puno za 1000 svinji, mane, Irvine, hvala puno za 500 rakuna, Robo Rakun, hvala puno za 1500, mane, bato, hvala, brapo, brapo, brapo. Uključuje autopilot, majke mi, trebao bi da uključim autopilot. Daj da vidimo ovo. Tu i baru da uzmemo da napravimo brda, braćo, kako se zove, ovih raketa, da možemo da letimo okolo. Kaže, kako ćeš na mene da... kako ćeš na mene, ba, gdje ti je duša? Treba na tebe, gdje tebi je bila duša kad si me ti izdao? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A? Kad si me izdao, kad si mi ostavio na cedilu da umrem onako sam. Misli, tebe sam zaklao ja i u fajtu, što je bila onako već mala osveta, ali mora ti vrati meni se. Ko što sam Ghostu, tako ću i tebi, brate. Zato spremi guzove, brate. Spremi se ti, bit će moja osveta možda još jača nego što sam Ghostu uradio. Daj da uzemo ovaj šulker i da napunimo njega sa raketicama, braćo, da možemo da letimo po celog seri... AJO! SHIMEN! Up to this, up to this, oh SHIMEN! I'm a Lambo maggot, my 4-4 SHIMEN! Go go gadget! SHIMEN! SHIMEN! Tu je, brate, full rakun sa donacijom od 5000 eliksira, brate, full rakun. Hvala puno za 5000 eliksira, hvala puno. Ajmo brzo jedan spam GG za full rakun za donaciju od 5000 eliksira. Hvala puno, bato. Le, 5000 eliksira, braćo. Hvala puno, full rakun. Odavno nismo čuli, brate, odavno nije bio ovako neki velika i dono. Hvala, bato, stvarno, hvala puno. Šimim! Nešto mnogo manje izbacuješ videe, pre si izbacivao svaki dan po jedan ili dva. Da, ali pre su bili mnogo slabije kvaliteta klipovi, pre smo, brate, nije bio facecam, nisu bili visoki kvalitet klipova, bili su ono klipovi bez edita, a sad klipovi imaju edit, imaju facecam, kako zove, mnogo su kvalitetniji i sve to kad ono ubaciš u klip, ti treba mnogo više vremena da napraviš klip. Zato češće izlaze. A i zato što još live streamamo svaki dan. I zato kako se zove... Ovdje imamo brda blata koji ću ja da premestim. I zato ne možemo da stignemo i izbacujemo svaki dan klipove. Ali ne želim više da izbacujem iste klipove svaki dan. Ono Roblox i to Minecraft. Nego želim da izbacujem editovane lepe klipove, braću. I zato ono izbacujemo, da kažeš, jednom ili dva puta nedeljno. Evo ovdje da stavimo. Nice. Full Rakun prvi na tabeli sa jednom donacijom. Hvala Full Rakun. Hvala puno. Dajmo onma ime na oružje. Zaslužio je. Sad ćemo. Čekaj, ovo da stavimo ovdje nazad. Shimen. Na šta možemo da stavimo? Na pickaxe, a? Da stavimo na ovaj pickaxe. Ajde odemo onda do farme da to stavimo. Jer nemamo ovdje XP-a. Kada će poračati Šaromnjaka 2? Uskoro! Da li se sjećam mog prvog streama? Sjećam se. Bio je na Google, ono čudo na YouTube-u, pre nego što si mogao da live streamaš na YouTube-u. Ko je najveći donator ikada? Mimi. On je donirao oko 460 eura. On je najveći donator. Sanes, hvala puno za 500 mane.
da odemo ovamo, da nazovemo odmah pik po full rakunu za ovu ogromnu donaciju. Mora to odmah da se ode upade ja, brate, u blok. Niste to videli. Dobar dan. Prate, nešto tripujem, ko da mi mrav onako hoda po telu. Full rakun sa još jednom dacijom od 60 eliksira. Hvala puno full rakun za 60 eliksira. Hada ju. Čekaj da isključim ovo. I ove blokove. What the fuck. Evo ih. Krenuli su da se rađaju. Taman sam bio u fazonu ko, zašto ih nema, šta je ovo, zašto je ovako zabolo. I sad su ko je stavio fire aspect na mač? What the fuck, zašto je neko stavio fire aspect na ovaj mač? Knockback 2, mending, sharpness 4, sweeping edge, breaking 3. What the fuck? Ovaj mač je pre OP, brate. I ja sam izračunao svoje donacije preko 500 u eliksirima. She man! Enise, fala bato, ali najtužnije kod toga Enise što sam ja dobio pola toga. Ali hvala ti puno, brate, kako god. Hvala puno za donacije. Nema ono za merenje, to je fora za eliksire. Ne piše tačno koliko je ko donirao i onda mora da sabiram. I onda ne znam tačno koliko je ko donirao eliksirima. Ono, poslije nedelju dana nestane s ove liste i onda se ne vidi. Full donja crta rakun. Fala Enise bato. Ali najtužnija stvar što sam ja dobio pola od toga. Full rakun, hvala puno za 1500 mane. Hoće napraviš Minecraft novi serijal koji se zove Luka Rakun Full. Pa koja bi bila fora kod tog serijala, brate. Ok, ovo smo tu nabildovali, very nice. Sredili smo. Da joj odemo home. I da vidim moju kornjaču da li je izlegla jaje. Tačno sam poslao 101 6k eliksira. Eliksira. 100 eliksira je 1 dolar. 101. Kalkulator. 101 1600 podeljeno sa 100 1000. What? Lele, kako 1000, brate? Delfin skače, boli njega uvo. Hoće snimati GTA 5 sa serbom? Možda! Da imamo kornjaču, brate. Kurnjačo! Pa ti mene zezaš. Mora nađemo još jednu kornjaču, braćo. Mora nađemo još jednu kornjaču. Onda ja nisam dobro računao. Neko tu nije dobro izračunao. Ali dobio si dosta i onih boostova, pre su bili oni boostevi, brate. Enise, za eliksire, ono kad kupuješ, isto su bili oni dropovi, ti si dobio na spinovima, brate, po onih 5000, ja mislim. Dario, Enis Moon, hvala puno za mane. Da li ima kornjača ovde negde, ovde smo našli, ovde, još jedna kornjača. I ovde ima još jedna. Pog. Da uzmemo špercam ove kornjače, braćo, tamo, da mogu da napravim malu porodicu kornjača. Jer jedna kornjača nam na prošlom live-u nestala nekako, a jednu smo morali da cepimo. Tako da ne znam kako, ali neko sam izgubio kornjaču, braćo. Tako da napravit ćemo novu sad brodić, još jedan šverc komerc, kornjače preko Atlantida da odvezemo. Ja sam buraz, ali mislim da je bilo preko 500. Lili. Hvala, Enise. Mora izguramo kornjaču do tamo. Sorry kornjačice. U stvari, tako. Zašto da je guram kad je ubacim samo u brod i ovako malo na suvom veslaj pa onda voziš.
Klikneš na moje ime, vidiš koliko sam ti čega poslao, ček. Da, 101k eliksira. Lele. Fala Enise, brate. Sad ono tek skapirali. I 780k mane. Lele. Fala, fala puno. Respawnovala se. A kako se respawnovala, brate, kada je kornjača? Ne mogu oni da se dispawnuju. Luke, još uvijek traju ratovi. Pa nemamo trenutno ni jedan veliki rat, da kažeš, koji vodimo. Većinom smo mirovni u ovoj sezoni. Mir je nastao. Napravio sam ja koaliciju mira. Mislim, može to da pukne bilo kad. Na prošlom live-u smo imali malo problem. Da li imam snega? No ja, brate, ja živim na ovim tropskim ostrvima. Niđo, Dule, fala za mane. Roknuo sam se. Još jedna kornjača, what the fuck? Sam ja ponovo skrenuo. Izgleda da sam ja ponovo skrenuo, braćo. O majko, moja mila. Mislim da je ovamo negde. Tu treba da nam bude baza. I ovu kornjaču imamo da odvezemo do naše baze. Niko ne zna šta će se desiti u šestoj sezoni. Bukvalno. Može se real Fortnite-a. Eno ga tamo ostrovo. Većinom Fortnite live streamamo, brate, posle 10. Nebojša, hvala puno za 100 mane. Nemoj šverca s kornjača kod tebe, neće da ti da jaja, trebaš naći dve kornjače na plaži od njih da uzmeš jaja i da dobiješ male kornjače. Ali Peđa je bio švrc komercovo kornjače, braćo, u prvoj sezoni. I kako se zove, ejde bre, kako sad ja nju da doteram ovamo nekako. I on je uspeo, kako se zove, da šverca kornjače, uši. What the fuck? Što sam se zaglavio ovo? Da, on je uspio da šverca kornjača i napravio je farmu kornjača. Bez problema mu radilo. Ne znam što nama ovo ovako zeza, brate. Ali napravit ćemo i mi sad farmu kornjača. Samo ovu da izvadimo. To! Bravo! Bravo kornjačice. Da ovo ovdje stavimo tu kornjaču, blokove da upalimo i hostile creatures. I sad Seagrass da uzmemo da im damo i da vidimo da li ćemo napraviti porodicu. Jesi znao da kada se subaš ti mali, malo pomogne za onaj coin za spin? Da, sve oko sabanja, eliksira i mana ti pomaže za coin, brate. Samo treba da uzmem malo metala. Jer nemam za makaze, nemam makaze kod sebe. Au. Čiketina brole. Pop, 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 pop. Dobar dan. Da uzemo Seagrass i da pokušamo ponovo s ovim kornjačama. Valjda neće se jedna kornjača magično teleportovati i pobeći od mene. Ja ne znam kako se ono desilo. Ali valjda neće imati te probleme sada. Koliko imam? 9 grasa. To će biti dosta. Jedi metal mrlem. Tomo, hvala puno za 600 mane. Desirio Rakun, hvala puno za 500 mane. Koliko će biti ovih sezona Minecrafta? Pa ne znam, brate, dok bude zanimljivo i dok ljudi žele da igraju na serveru, bit će tih novih sezona. Samo što sam pušao na live i čujem autistične zvukove. Nije to autistični zvuk, to je Kale, brate. Kale Makita Drill. Da li radi farma? Na koju misliš, brate? Imamo puno farmi. Daj nam male kornjače! Trebaju nam male kornjače, čekaj. Dobio sam XP. Peki, Valić, Rakun, hvala za manice. Okej, okay. Sad bi trebala kornjača ova da zasadi jaja ovde negde. Ako ponovo nestane, teleportuje se ili nešto, pa ja ne znam. Ću da ih stavim na nebo. Na nebo ću ih odvesti gore, brate, da ne može to da se desi. Da li Ace pomaže coin spin? Nemam pojma, brate, ti budem iskren. Cenzurisano, bukvalno. Kako da dam mane? Mane ti postoje samo na trovu burazeru, pa zato ako hoćeš, klikni taj link gore što je pinovan da pređeš na trovo i napravi nalog i moći da sakupiš mane.
svi ljudi koji nemate profil na trovu, obavezno ga napravite, mnogo bi značilo, pošto će biti kasnije i giveaway na trovu, braćo. Nemanja, hvala puno za 100 mane. Razmišljam se, braću, i to možda čak počnemo sljedećeg live-a, pošto ovo mi mnogo, mnogo mi kanal na YouTube-u neko oštećenje od live-ova, pošto bukvalno live-ovi mi uništavaju preglede i notifikacije, tako da, braću, najverovatnije ću live-ove da radim od sljedećeg live-a na Pozić Vozić kanalu, pa ćemo vidjeti kako će to da ide i pokušat ću da izbacim neke ko klipove na Pozić Vozić kanalu, zato ko nije saban na Pozić Vozić kanalu, nek bude saban tamo, pošto će od sljedećeg live-a najverovatnije da budu live-ovi na Pozić Vozić kanalu. Pošto na Luka Full kanalu vidim mnoge probleme od kako sam krenuo da live-am non stop, znači klipovi ne mogu da mi lepo prođu dok live-am, ne znam zašto, ali tako izgleda da je to neki algoritam od ovog YouTube-a i mnogo ljudi mi bilo i reklo da je najbolje da odvojim ta dva kanala, tako da ću ju morati. Imaš lopatu bez silka? Imam. Evo ti ova moja rezervna. Bože mili, sve izmaši. Boske, hvala puno za manu. Dobar dan. Izvolite. Hvala, vidi ovaj! Šta? Što ga ubi, brate? Samo ga šamarčinu mu opalio. Kata, strašno, braćo moja mila. Kornjače, treba voda za jaja. A meni na prošlom live-u rekli da je bolje napravim bez vode da zasadi jaja. Kako fiksati blue screen? Pa blue screen možda ti bude do raznih stvari, možda bude, brate, do procesora, do rama. Mora viš do čega ti je prvo problem. Kazino. Luka Fuli, imam 8 jaja od kornjača, mogu da ti prodam ako ti treba. Ma, želim da ja napravim ostrvo kornjača, pa gledam kako rade. Ovo je višekrojna kuća sa tepihom, koji je ovdje on, koji sam ja stavio pa ga zadržao. Ček, pomerit ćemo mu ovdje, da ga malo triggeruje. Malo da prenkao višekrnu. Ju, štucam. Kata strašno. Bez vode duže traje. A neko mi rekao da bez vode brže bude, pošto ne bleje u vodi nego na pesku odmah kada stavi. Kata strašno, brate, ljudi ne mogu da se dogovore oko kurnjača. Sada je donacija sirotinje Andreju. Evo mu brod. Samo čovjek stavio za donacije. Da li ima nešto novo na oglasnoj tabli? Radovi povoljno, vršim usluge čistenje podruma povoljno, blue. Strašno, cepam drvo povoljno, blue. Deep slate stack 3 diamonda. O, si ti srećan, brate moj mili. Ideja da se izgradi kafana na sponu. To moramo, ovo ovdje smo ljudi zapalili i uništili ovu šumu, kako se zove, da bi ovdje napravili spon i moramo da imamo neki dizajn za spon ovdje da napravimo. Rekao je Višakro da ima ispod kuće dva šulkera, lighter i odi i uzmi ih. To je za prošlu sezonu, brate, ne za ovu. Za prošlu sezonu je sakrio sve svoje iteme, kako se zove. I je sakrio sve svoje iteme ispod kuće. Kafana na sponu odmah. Napravit ćemo neki dizajn, mora dizajniramo to. Kako mogu da koristim tvoju testuturu? Skineš i staviš u resource pack folder. Šta nam treba, braćo? Šta moramo da napravimo? Šta je sljedeće što treba da izgradimo na našim ostrvima? Če da imamo? Pogodi koliko sam ti mani eliksira slao. Ne znam. Da imamo šta nam treba sljedeće, braćo. Znači, napravili smo ova ostrva ovdje par. Ovo je glavno ostrvo da će biti glavna baza i ostala čuda. Napravit ćemo njega da bude deo za šumu, da bude kod deo sa rekom. Ovdje će negdje biti kuće, napravit ćemo luke i ostala čuda. Ali gledam sada burazeri.
Ovdje imamo, pa za jedno još 2-3 ostrva mesto, da napravimo još par dobrih ostrva. To će biti jako cool. Ovdje želimo jedan brod da napravimo za villagere, da će da se tradeju. A mogli bi da ukrasimo neko vodu. E smo mi se kupljali beše brda lily padova, braćo. E sad, gdje sam stavio te lily padove? Da stavimo po ovoj vodi, da malo ukrasimo ovo, da izgleda mnogo lepše. Možda neko moderator da okači link, da pošalje link dole u komentarima za teksturu. Veliki temple možda. Da bude neko ostrvo s templom, možda bi to bilo cool. E sad, tražimo lily padove, ja sam negdje turnuo te lily padove, ali ne znam gdje, brate. U neki chest, da li je ovamo dole. Ima ovdje, brate, sea pickle. Pickle Rickle. Evo ih lily padovi. Poggers. Čekaj, ja da izađem samo odavde. Tako. Da postavim ovo ovako. Šta bi još moglo u vodu da se stavi? Znači ono ko lily padovi, to bi bilo jako cool. Ne znam šta još može da stavimo, braću. Stvari, čekaj. Srušit ćemo ovo odavde da ne bude kod peščanog dela. Pošto peščani deo ko nema lily padove. Evo link za tekstura, braću. Mogu da igram na serveru. Sorry, bato, privatan je server. Da uzemo ovako. I da stavimo ovako ovdje lily padove. Da ukrasimo sve ovo. Ue, ue. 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 Tako to tu. Da napravimo malo ovako. Vi što ovdje koji je ako neki mostić od lily padova, pog. Može između ova dva ostrova da napravimo ko mostić od lily padova. TikTok Andrej, hvala puno za 300 mane. Gdje si Andrej, brate, nisam te vidio davno. Konjače trebaju odmah da daju jaja, samo treba da budeš blizu njih, da ih pariš dok ne daju. E to tačno, brate. Is that right? Da uzemo neko ovako. I ova dva ostrva ko da spojimo s ovim lily padovima. Mislim da bi to bilo jako cool, ovako da ide neko u stranu, nešto. Možda ovo ovako malo se skrati, malo je čonker, brate. Cool! Nekako je cool. Mr. Vodka vraća lopatu. Pohuljice, hvala puno za mane. Jel kasnim? No, braće, strijamo do 11 sati, tako da teško da možete kasnite. Blagodarim za vraćeni nazad item. Da ovako vidimo, ovdje može neki lily pad da kažemo, ovdje da roknemo, da stavimo ovako ovdje. Mogli bi se ovako iza ostrva da izrokamo, da bude kako se zove fora, da ne bude samo tamo gdje je moje glavno ostrvo, već i ovamo da budu ko neki lily padovi. Ajo, teram info ko zna da je iz Hrvatske, da li valja uzimati onaj Max TV, nude mi ljudi za 40 kuna mjesečno. Pa ne znam, čekaj, Max TV je to... E to televizor ili ko usluga ono? Nisam vratio mač. Mač je kod mene trenutno. Kata strašno. Mora vratiti mač. Čorno sam mač ljudima, brate. Mislim, ipak... Neko je stavio taj mač u farmu, ne znam ko, ja nisam napravio ovaj mač. Tako da, hvala ako god da je stavio ovaj mač u farmu. Jel radi ta creeper farmu 1.18? Radi, radi. Mislim da ta creeper farma radi u svim verzijama koje imaju mačke. Tako da, Igore, hvala puno za 500 mane. Tako da, možda napraviš, brate. Mislim, ovo jeste 1.18. Ovako izrokao malo ovamo, da napravimo neki dizajn. Da ovo dodamo malo oko nekih ostrava. Ne oko svih, nego oko nekih ovih jungle biome-a. Mislim da će izgleda cool. Tako da, da stavimo ovdje pa da se popremo da vidimo kako to izgleda. Da li to liči na nešto. Ovako izrokamo ove đavole. Usluga. Čekaj da vidimo kako izgleda sada. Odavde gore. Nice nekako. Cool izgleda, brate, kad su ovako poređeni. Ova čuda. Ovako ovi lily padovi.
Izgleda baš kao neka džunglica ovde da je. Nice. Možda je ovako ovde da napravimo... Jo! Brate! I došao jako od višekrone u kuću. Al sam se roknuo, braćo! Možda nek čeo mi ne radi ta farma. A, jesi stavio trapdoorove na plafon? Moraš perfektno da je napraviš ono kosa tutoriala, ne možeš da izostaviš neke delove. Bože mili, ali smo se roknuli, braćo. Možda sred mora napraviš neki brod ili Titanic. Nećemo Titanic, brate, to mi je malo baksuzno, ali napravit ćemo brod, bit će brod. Na brodu će biti ko, kako se zove, nosonje koje će da rade na brodu. Karla Rakun, hvala puno za mane. O, brate, ovi skemeri više, prestanite mi šaljete mailove. Drale, hvala puno za 200 mane. Karla, hvala puno za 100 mane. Bacite manice, ljudi, mnogo bi značilo. I ako ste na YouTube-u, bacite like. Pošto bi to mnogo značilo. Jesam, gledao sam sve tutoriale, ali neće mi rade. Negde grešiš, brate, negde praviš neku grešku. Da li mačke nisi lepo stavio, spratove, svetlo, nešto, sigurno ima neka greška, brate. Čomli, Dominik, Tomo, Janko, Desirio, Rakum, hvala puno za mane. Nisu mi kerovi pojeli ovo. E, Kuki, trebali bi da ti damo, brate, imena psa. Tako da, daj da ja sakupim samo moje iteme ovde, da obučem moje pantalone. Gde su mi krila? Evo ih krila. Rakete tu imamo, čekaj da sredimo ovo. Ovo ovde, ovaj mač ajde trenutno ovde, to tu, to tu. Imam dve lopate, dva mača, dva krampa. Šta je sljedeće? Dva boa, majko moja mila. Sve po dva imam. Čekaj, damo sabojima i kamper isto, i kamperu trebamo psa da damo. Čekaj, prvo da, kako se zove, treba će nam još malo kirića. Tako da, give me the kirići. Kirić, kirić, biš tamo. Sedi Kerić, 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 Kerić. Pog! Sedi Kerić, sedi Kerić. Gdje ćeš mali Kerić? Sedi. Okej, okay. Imamo tu Keriće. I treba nam još... Još par ovih malih Keriće. Dođi ovamo, ti. Kako smo ih poređali ovde. Dođi ovamo, ti. I sad, tebi čiketine damo. I tebi čiketina damo da dobijemo još sabova. Evo ga. Sedi, sedi. Gdje ćeš mali? Čekaj! E tako, okej. Okay. Daj nam ovo ovde. Da damo ovako tu. Znači, Huki... Ju. Huki Pro Rakun. Evo bato. I ko još nije dobio kamper. Camper to you. Dve donje crte. Evo kamper. Čekaj. Ovo će biti kamper. Evo ga. I ovo ovde će biti, čekaj. Gde je nesto onaj mali. Evo ga ovde, može ovog. Ovo će biti Huki Pro Rakun. Very good, very nice. Vladimire, brate, hvala puno za lightsaber, bato. Hvala za donaciju. Hvala, Vladu. Joj, baš si duša, volim ja tebe. Nidžo, hvala puno za manu. Kata strašno. Treba će nam još name tagova, pošto nam ponesalo name tagova, možemo da odemo da sakupimo name tagove. 061 Yasuo, hvala puno za mane. Moramo da idemo da se trejamo, brate. Čak razmišljam da švercam ovog villagera. Da ga švercam, da ga imamo negde, brate. Barakudo, bato, hvala puno za 4 Dark Sabera, brate. Hvala puno za donaciju, Barakudo. Hvala, bato. Hvala, bato, za donaciju od 4 Light Sabera. Ako mogu samo moderatori link da spamuju na YouTube u 7, hvala.
stvari moram napravim šin, ne, u stvari neću sada da ga transportujem. Mi ću nam transportujem ovamo tog villagera, ali neću pošto će nam trebati brda mesta i ostalih čuda. Šta je ovo, mending? Imam mending and sharpness koliko hoćeš, brate. Daj da pokupujemo te name tagove. Treba će nam svi ti name tagovi. Nenade Maksimović, hvala puno za 100 mane. Da možemo da imenujemo po sabojima. Koji sab još nije dobio ime, nek se javi da mogu da mu dam ime. I portali ne... Zašto? Gle ovo! 1, 2, 3, 4, 5... 5 komada portala ovde. I pazi sad ovde dole. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Pa oko 12 portala... Sunce ti poljubim, ovde sam postavio. Kata strašno. Olo! Olo! Priperko, hvala puno za 100 mane. Pa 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 paum. Pam pam pam. Pam pam pam. Flint and steel. Pam pam pam. Da otvorimo portal. Pam pam pam. Pam pam pam. Leti. Leti bato! Creeper farma se pravi na okeanu zato što se manje mobova spawnuju van farme, creeperi se spawnuju, zato na Luki radi farma jer on... Ne, nema to veze Mario, možeš ti da napraviš i na normalnom mestu. E, možda Buraziru, onaj što je imao problem sa farmom, možda ne budeš AFK na dobrom mestu, moraš nekih da kažeš 120 blokova u vis da izbilduješ ovako platformu i kad stojiš ovde AFK krenut će da se spawnuju mnogo više creepera. I kako se zove, onda će se sponuju i bit će ovdje creeperi. Čekaj da čuje, da imamo ako se sad sponovali. Izgleda da nisu, ali uglavnom gore mora budeš AFK. Čekaj bre, imam neki osjećaj. Očekivao sam da je prankovan ovo. Peco, Daco, Peco, Tena Pejić, Matej, hvala puno za manice. Zatvorimo ovo. Idemo dalje braćo. Ok ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj live na YouTube-u, mi prelazimo sad na trovo, zato obavezno burazeri, ako ste još uvijek na YouTube-u, kliknite taj link da pređete na trovo i da nastavite gledati ovaj live, zato obavezno burazeri, kliknite taj link što pre da pređete na trovo i da nastavite gledati ovaj live, zato brzo, brzo, brzo burazeri na Trovex. Da odemo do ovog ovde lika. Da kupimo od njega brda name tagova da imamo. Moramo povećati ove za subove, brate, to sam zaboravio. Da stavimo sljedeći goal za ovaj mjesec. Goal, bato. Nemoj da radiš parkour konju jedan. Mending. Evo ih name tagovi. Da uzemo jedno, pa tri komada. Ajde, da uzemo još malo. Ovako da imamo za subove. Nice. Pogers, pogers, pogers. Vogers, pogers, pogers. Kako skrenem tu teksturu? Imaš download link, nek mu neko baci. Brzo ljudi s YouTube-a, klikajte taj link što pre da pređete na trovo i da nastavite gledate live. Zaboravio sam portal, ajde, mogu i odavde da namestim portal. Prokleti portali više! Brzo ljudi, pređite na trovo što pre, nastavite gledati ovaj live, pošto će biti giveaway na trovu, imamo da pravimo kuću u kazinu, braćo, u trovu i još razne stvari, zato obavezno dođite, braćo, što pre. I sad vidim da treba da osvetlim ovo ostrvo, a ja nemam baklje kod sebe. Čekaj, znam da ima ovde, brate, kako se zove, uglja, da uzem taj ugalj i da napravimo 1000 baklja. Da dođemo ovamo. Peco, katalunski, Peco, hvala puno za mane. Daj da uzemo ovo ovako, da imamo brdo ovih baklja, da izrokamo ovde. Brzo, brzo ljudi s YouTube-a, klikajte taj link što pre, pređete na trovo i da nastavite gledate ovaj live. Pošto, kako se zove, za 2-3 minuta prelazimo na trovo i gasimo live na YouTube-u.
pohovana Lakosta, hvala puno za 1000 svinji mane. Beži bre tamo lopino jedna. Dođi ovamo da ga i šutnemo. Murš, murš bre, ti meni ovde se rađaš na mom ostrvu, murš. Nema ovde da se rađaju, braću. Da stavimo ovde baklje da budemo 100% safe. Da ne bude 1000 eksplozija, brate. Ko na prošlom live-u koliko je bilo čudovišta, pa to je bilo katastrašno, braćo. Ovako, brzo, brzo ljudi s YouTube-a, klikajte taj link što pre da pređete na Trovo i da nastavite gledati ovaj live, braćo, mnogo bi značilo. Mue, to je nice. Ok ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj live na YouTube-u, mi ćemo sad ugasimo live i prelazimo na Trovo, zato obavezno buraziri i vi pređite na Trovo da nastavite gledate ovaj live, hvala vam puno na gledanju i pozdrav.